Lep sunčan dan je, mada su najavili nekih 1 do 2 litara kiše, oko 30% šanse, tako da moguće da će nas to malo ometi u današnjem poslu, ali u svakom slučaju dobrodošli u još jednu epizodu na HD Agro kanalu. Ovog puta žetvu stočnog ječma radimo. Idemo! Evo, krenuo je već kolega. Idemo, prva parcela. Ovo mi je najslabija parcela, najslabije mi daje ječam ovako na osnovu nekog iskustva. Tako da ako ovdje bude dobro, onda će sve biti dobro. Opet iz nekog iskustva znam da ako ode, u stvari kombajn vata tu nekih 6 metara koliko, neki 1 km može da pređe do punog bunkera. Mislim, ako pređe 1 km i mora da prazni, to znači da je dobar, to znači da je blizu 4 tona po jutru. Tako da tamo nazad 800 metara i još 200 metara i ako bude pun, onda je dobro. Međutim, ako obrne 2 kruga, onda smo ga ugasili, u stvari ja sam ga ugasio. Tako da već sa ovim nekim podacima ulazimo u ovu prvu parcelu. Inače slame ima haos, puno slame ima, što s toga tiče dobro je. Ovako nekako, šta ja znam. Ne sam ništa napred sad da kažem, jako loše procenjujem ječam. Bilo je kad sam mislio da je rekord i bilo je prilično slabo, a prošle godine sam mislio da je slabo, pa je bilo dobro. U svakom slučaju ono što znam da je 18 dinara kilogram, 50 para je jača cena nego prošle godine, a inputi su, znate i sami koliko su jači nego prošle godine. Držao sam se te taktike koji prošle godine što se tiče tehnologije, minimalno ulaganje u stočni ječam. Znači ovdje pre setve ništa od đubriva nije išlo, nikakvo prskanje u proleće nije išlo, jedino prihrana je išla azotnim đubrivima negde u februaru i to sam pogodio pre kiše da bacim, to je dobro ispalo. Ovo ostalo je sve onako, znači minimalno, ok, seme je original, novo seme, ali ništa ostalo, znači nisam ulagao i nije baš realno očekivati ovdje, Bog zna kakav prinos. Tanjirano je, suncokret je bio prošle godine, tanjirano je, posejano i to je to, znači nije baš realno očekivati tu neki rekord. Sve od dobrog roda pa do rekorda je čist poklon za mene. Pa dobro smo krenuli. Znači evo, jedan okret tamo nazad, 800 metara i pun je, skoro je pun. Tako da, ok, još ne mogu definitivno da kažem da ima 4 tone po jutru, ali tu je negdje. Evo ga, ok, ova prikulica mi djeluje onako baš ozbiljna. Koliko ovo, 10 tona, nemam pojma. Ali šta ja znam, ne znam, jako slabo procenjujem ječam. Tako da, ovo ćemo saznati kad stanemo na vagu. Tako da, ništa, ajmo dalje. Ono još nije gotovo, onaj prvi, evo već krećemo i sa drugom parcelom, pošto 2 iste kombajna rade. Tako da ću ja i jurcati sad tu na sve strane. Probat ću među vremenu i neke dobre snimke da napravim. O, što se tiče ove druge parcele, isto seme ko na onoj prvoj, Axereal Etincel. Ovo mi je malkice kvalitetnija zemlja, pošto tu ima i nešto stajnjaka. Nema na cijeloj površini, ali na nekih 70% ima stajnjaka. Tako da tu očekujem malo bolje da bude, mada ovo mi se ne dopada. U stvari nije, ovo je, šta je ovo, nešto prljavo. Evo vidite, evo još mokra zemlja. Znači, bojim se da imamo neke bolesti,
ali nije takva situacija. Kako god gledam, dobro je. Ništa, ajde sad ću probati, ista priča. Jednom tamo nazad mora da bude pun bunker da bi mogli da pričamo o nekom dobrom rodu. Evo ga, prvo pražnjenje na ovoj drugoj parceli. Sad ćemo da vidimo. Sad opet ovo je optička varka i što se tiče ove raznih prikolica i što se tiče dužine njive, ali jednom tamo nazad išli ko da mi deluje mi tu, ko da ima više. Rekao sam, ovo mi deluje kao bolje parcela. Ništa, ajde, idemo dalje. Evo ga, treća parcela. Radimo. Ovo bi trebalo da bude najbolja. Sad ćemo da vidimo. Evo, privodimo kraju, možda još jedno jutro ostalo, malo više, maks jutro i po, pojma nemam, evo, na 3 traktora ide prevoz, tako da pojma nemam ni da procenim kako je. Nadam se onih 4 tona da će biti po jutru. Koliko je to? 6,8 po hektaru, 6,8 tona po hektaru, tako da to mi je nešto. Neka matematika će mi izaći još nekako, a sve ispod toga će biti slabo. I naravno nadam se da dok stignem tamo na mjesto da predam da se neće smanjiti cena dotle. Tako da, ajde, završavamo. Evo odmah posle stočnog ječma krenuli smo pivski ječam. Ovaj pivski ječam mi izgleda bolje po prinosu, mada ovako na izgled polego je jako. Evo ovdje par snimaka iz drona. Znači jako je polego, to možda bude dobar znak, ali nisam siguran. Ono što mi je sumnjivo, što je problematično kod pivskog ječma, to su proteini.
Znači treba da bude ispod 12, maks 12,5 ako su raspoloženi, onda će primiti kao pivski ječam, ali ispod 12 bi trebalo da bude protein da bi se to primio kao pivski ječam, inače će preći u stočni, a razlika je nekih 3 dinara po kilogramu, 3-4 dinara. Znači, pa nije nešto preterano velika razlika, ali jeste, mislim, značajno. Tako da, a što se tiče proteina, to se postiže tako što ne smije da se baca azot u proleće na njega, na ječam, i ne smije da bude suša, a bila je suša. Tako da, evo, pričao sam sa kolegom, od 10 njih 8 je palo na proteinima. Tako da, to je jako problematično da će proći, a kao pivski ječam, ali inače po prinosu deluje mi da će biti dobro. Kiša je padala kad ne treba, jeste kad treba onda nije padala kad je trebala, a sad evo pred žetvu je padala kiša i kod stočnog ječma se to primijetilo jako, hektolitar mi je uništio, hektolitar, 55-57 je bilo prve 2 ture što sam predao stočni ječam, 3. turu još čekam, tako da ništa, evo sad nisam tu bio zato što smo predavali stočni ječam, ali ajde sad završavamo ovaj pivski pa da vidimo kako će to proći tamo na vagi i ispred komisije. Evo tu sam na otkupnom mjestu, stigao sam, čekam kolega da stigne pa da predamo, deluje mi da je bolje, definitivno količinski ima više, sad koliko više vidjet ćemo, izmerit ćemo, jedino ajde interesuje me s jedne strane hektolitarska masa, s druge strane da vidimo taj protein, da li smo pogodili, sad mi kažu da nije bitno samo da bude ispod 12, 12,5, nego ne smije da bude ispod 9. Tako da između 9 i 12, 12,5, tako nešto. Tako da i sad ćemo vidjeti kako ćemo ovaj kontrolni proći. Nisam se proslavio sa ovom žetvom, ni što se tiče stočnog, ni što se tiče pivskog ječma. Podjednako sam prošao. Prinos je između 3400 i 3500 kg po jutru. To je, ja sam se nadao, ajde 4000 bi bilo super, ali recimo ajde nešto sitno ispod 4000 kg, 4 tone da bude po jutru, međutim daleko od toga. Bilo je onako količinski u prikolici, ono na prvi pogled bilo, međutim hektolitar je slab ispo i kod stočnog i kod pivskog ječma. Znači 55, 57, 60 u nekim najboljim slučajima. Znači izgleda ova kiša je, koliko je pomogla kukuruzu i suncokretu sad da krenu, toliko je odmoglo ječmu. Garant po meni, kako ja vidim, 10% sam izgubio zbog kiše. Nekih ukupno, ne znam koliko, od kad je sazreo ječam dobio je preko 20 litara sigurno kiše i to mu uopšte nije prijalo. Bilo je i zbog toga i kvalitet je bio slabiji i bilo je puno, odbijali su mi i na hektolitar i na lom i na prljaš, na sve živo su mi odbijali, tako da nisam nešto dobro prošao. Nije ono katastrofa, znači ajde u plusu sam, ali simbolično sam u plusu, nešto malo, ono tipa 100-150 evra po jutru i ajde plus ajde što imamo te subvencije, ali to mislim to ne treba računati, mislim treba računati ovako praktično, ali teorijski što kažem, to ne treba se oslanjati, ne radim zbog toga, jel tako, barem ja tako razmišljam da ne radim zbog subvencije. Znači prinos ispod, kažem, u hektarima to je negdje oko 6, nešto sitno ispod 6 tona po hektaru, po meni 6.600, između nešto bilo bi preko 6.500, 6.600, možda
u najboljem slučaju 7 tona da nisu bile ove kiše. Sada radimo onda kad je trebalo u martu da pada, kad je krenula klasa i to, onda nije telo da pada kiša. Kad je sazrio ječam, onda je pala kiša, tako da to je prilično naopako ispalo. Tako da, evo, ne mogu da budem nešto pretjerano srećan, ali ajde, izvukao sam se da ne budem na nekom gubitku. Kad bi ajde ocenjivo ovako u školi, slaba 4, -4 bi bilo ocena. Tako da, ništa, idemo dalje. Nadam se da sad neće opet kiše da stanu, krenulo je lepo. Pokazuju sad neke kiše za naredni period, u stvari sad nešto sitno pokazuje, pa onda nedelju dana ništa i onda početkom jula opet nešto pokazuje. Ako ste u istini, onda ću na suncokretu i kukuruzu nadoknaditi ove gubitke. Ipak ovo je samo početak sezone, prošle godine je jako dobro počela sezona sa ječmom, imao sam skoro rekord, sad to nisam uspio, ali posle kukuruz me ubio, tako da nadam se da će sad, kad je ovo već bilo obrnuto, nadam se da će i nastavak biti obrnut, to jest da će kukuruz i suncokret biti bolji. Pravio sam naravno ja greške, nisam trebao da se oslanjam samo na jednu vrstu ječma, trebao sam taj dvoredi ječam Bingo što sam uvijek radio, to sam sad izbacio, a taj ima uvijek dobar hektolitar i kad su loši uslovi, to mi je bila greška, to moram da vratim. Pivski ječam ništa, znači pivski ječam bi trebao M po hektolitru da bude bolji, M po prinosu, ništa, a već su mi bilo ulaganja u pivski ječam, tako da pivski ječam mi se ove godine apsolutno nije isplatio. Ok, još ne znam krajnju cenu, krajnja cena će biti za nekih 2-3 nedelje, otprilike, evo onda ću moći konačno da kažem, ali ne verujem da će biti nešto tako dobra cena da će nadoknaditi ovo što je isto i sa prinosom i sa kvalitetom. Otišao je pivski ječam, ali je 2. Kažem, nije kvalitet bio na nivou, a i dosta su probirljivi na otkupnim mestima, tako da je 2 je prošao opet. Uvek je 2 prolazim, ajde sad. Što se tiče proteina i još onih kroz neko sito propuštaju i tu treba ne znam koji procenat da bude što se tiče te krupnoće, tako da ok, prošao pivski ječam, ali ništa nisam postigao s tim što sam sve pivski ječam, samo sam i ja imao više posla. Hteo sam map da bacim, da stočni ječam to nisam bacao, pa posle sam išao prihranu preko lista i fungicid, ništa mi to nije donelo, tako da to ne vredi. Mislim, ove sezone ne vredi. I radit ću ječam i naredne sezone, ali ne daj mi, aj za svaki slučaj, da kažem, ali ne daj mi nikakav rezultat. Tako da to bi bio neki krajnji zaključak. Verujem, nadam se da vam je ovo jasno sad šta sam ovo sve pričao. Kažem, nisam se nešto proslavio sa ovim ječmom ove godine, prošle godine mnogo bolje bilo, ali prošle godine kiša je padala taman kad treba. Tako da to je to, ništa, nadamo se da će suncokret i kukuruz da mi vrati osmeh na lice. Pozdrav!